Sve je po meri čoveka. Jedan salaš, jedna porodica, šumarci, plodne njive. Moj salaš je najlepši na svetu, kao lađa u moru žita i zelenila. Uživam u svakom godišnjem dobu. Proleće, leto, jesen, pa zima, pa opet proleće. Drago mi je da je deda napravio salaš baš na ovom mestu, jer ovde su ostaci prastarih stepa, ovde rastu retke slatinske biljke. Često nas posećuju srne i zečevi, ali ipak najviše volim da posmatram ptice, koje su našle utočište i svoj dom u tršćacima i na stablima oko našeg salaša. Otac mi je pričao da ovde živi preko 200 različitih vrsta ptica. Uživam da posmatram sive ždralove, čaplje, patke gluvare, galebove, vodomara, plavetnu senicu rode. Prolećni period na Ludaškom jezeru je posebno zanimljiv. Tada sate provodim u čamcu i trsci posmatrajući mladunce raznih ptica. Naročito su mi zanimljive mlade sive čaplje i mladi galebovi. Sa decom se družim, uglavnom u našoj maloj školi na odmorima. Ne mogu se pohvaliti da imam nekog posebno dobrog druga, mada sam sa svima dobar i ni sa kim se ne svađam.
Volim svoga Kiću. Volim svoga maloga Štiglića i nadam se da će se brzo oporaviti. Jedva čekam da se vratim na salaš iz škole pa da se igram sa Kićom. Uživam da gledam kako skakuće i namešta pera. Naročito mi se sviđa njegova glava crvene boje. Kić je moj pravi drugar i puno mi znači, posebno ove hladne zimske dane. Da nije Kiće, umro bih od dosade. Nekada mi je žao što ja nisam ptica, da mogu da letim, pa da sa visine posmatram svu lepotu prirode u smiraj dana, da letim u jatu i družim se sa ostalim pticama. U ostalom, ptice ne moraju da idu u školu. Prava je šteta što ne ume da govori, pa da ga čovek razume. Siguran sam da bi njegova priča bila jako zanimljiva. Pričao bi mi o letenju, o vetru i oblacima, o svojim drugarima Štiglićima. Ko zna kuda se sve skitao i šta je sve video. Možda ću ja jednog dana naučiti da crkućem kao Štiglić. Thank you.
Srećan sam što se Kića uspešno poravio. Sigurno mu smeta što je i dalje u kavezu. A oko nas cveta cveće, priroda se budi, ptice slobodno lete. Volim te, druže, moj mali, ali tebi je ipak mesto u prirodi. Nadam se da ćeš me ponekad i posetiti. Oče naš, koji jesi na nebesima, da se sveti ime tvoje. Molto bene.